Selo Veliki izvor nalazi se na samo 5 km od Zaječara. U cik zore iz ovog sela kreću meštani na biciklama, jer mlekom snabdevaju mnoga domaćinstva u gradu. Osim po biciklu, prepoznaćete ih i po čuvenom izvorskom kačketu. Naime, nema mlekara koji je bez kačketa, štofanog, obično u crnoj, brown ili teget boji. A više od 60 godina kačkete pravi u Velikom izvoru samo jedan čovek, Aleksandar Lačković. I evo u čemu je tajna. Oni zimi čuvaju od hladnoće. Leti paze od vrućine od sunčanica. Udarac neki bilo koji, da se čovjek udari negde, to ublaži udarac i tako jako dobra stvar. Jako praktična stvar za mene. Ovaj krojač kaže da je nekada šio i po 5-6 kačketa dnevno i da taj posao nije ni malo lak. Potrebno je za svakog čoveka uzeti meru, lepo iskrojiti, napraviti čvrste, ali krive ivice, što je u stvari glavna karakteristika izvorskog kačketa. Za izradu su potrebna 2 sata, ali onda ovakva kapa traje godinama i može se nositi u svakoj prilici. Najviše šilo za vašar, recimo, jesenji vašar, pa i proljetni vašar, onda za Uskrs, onda zimi za svadbe. Moda se sada promenila, pa mladi iz Velikog izvora ne nose kačkete, ali se zato stari izvorci odmah prepoznaju. Kad odem u Zaječar ili u bolnici, odmah po kačketu me poznaju da sam ja. I čekam autobus, onda se zna da izvorci čekaju s kačketima. Lačkovićev unuk Aleksandar pristao je da bude model za kačket, ali nema nameru da nasledi dedin zanat zato što se, kako kaže, uopšte ne isplati.